godine smo poželeli da ovaj festival posvetimo upravo tim ženama koje su uvek sa nama. To je bila poenta. Da, taj koncept je super. To uopšte ljudi nisu razumeli i pola, ali to ste vi. Takve žene su to umirale. Od tog ženskog putovanja koje kreće od detinjstva, devojaštva pa do zrelog doba i starosti. Kreni odavde pa ovako jedan krug. Ovde? Baka drži ovde. Opušteno, lepo iskustvo iz koga međutim žene izlaze osnažene. Ništa, ovo ne valja, Luci. Ovo je veze, kao. Što ne valja? Pa nije mi nešto. Što imaju takvu vrstu moći kao što su to imale boginje u slovenskom mitologiji. Vođeni idejom da su veštice u stvari vešte žene. Ja to ne bih više ni stavljala ovako da bude, ha? Ili da napravim jednu se baš puni njih. Šta kaže? Da se 2 sata osjećaju zaista kao boginje. Više moći da slikati, prestanite se smijeti. Čekaj, možemo se jedno? Naravno, možemo. Zato sam i tu. To na kraju. Ne, okej. Ja mislim da je za to pitao. Znači, tanjiri, znači nema nekog posla, sve Nije važno sve od vas to. Ovaj čitav projekat je zamišljen kao jedna avantura, jedno iskustvo prolaska kroz sećanje na detinjstvo, osnaživanje žena da pronađu snagu i osobine koje vole kod sebe, trenutak neke vrste katarze gde izlaze osnažene, u dobrom raspoloženju, gde su se upoznale sa drugim ženama koje su učestvovale u procesu. Ideja je da kroz dramaturgiju kretanja, kroz prostorne promene koje Mošorin, kao jako zanimljiva lokacija koja se nalazi uz Titelski breg, pruža, te žene kroz kretanje, kroz određene tačke u Mošorinu, prolaze kroz različite doživlje koje bude sećanje na detinjstvo, bude osjećaj moći i ženske snage i tako dalje. Mi im to kroz suptilne intervencije u prostoru omogućavamo. Da. U poslednje vreme toliko bih da beležim stvari. Ja sam baš da piše o tome, ja sam kao kako treba pisati, kako treba, baš razmišljam o tome intenzivno i evo sad, sad će me natirati, ovo mesto će mi onako inspirisati. Prostor za ovaj projekat je veoma važan. Ono što jeste prirodno, autentično, to jeste Titelski breg i Mošorin. U Mošorin dolazimo zato što smo već počeli da radimo projekte sa Draganom i onda smo priču od onoga što je ova kuća i Draganin nekako prostor koji smo mi osvojili kroz ove godine želeli da proširimo i da napravimo određenu interakciju sa okolinom i u tom kontekstu Titelski breg kao prirodni rezervat, kao specifičnost ovog kraja se učinila veoma značajno da je uključimo u projekat. Što se tiče same ideje i koncepta, uzeli smo 3 boginje, a to su boginja proleća, boginja Vesna, sa kojom na početku pokušavamo publiku da približimo i podsjetimo na svoje detinjstvo, da bi se setili kada su bili srećni, bezbrižni, radosni, koji su to najlepši trenuci u detinjstvu kojih se sećaju. Zatim, posle toga je motiv i tema bila Mokoš,
kao boginja pralja i kao negde zrela žena i boginja i plodnosti u smislu nekog sazrevanja i odrastanja i na kraju Morana kao otkrivanje veštice u sebi. Poenta i cela ideja performansa jeste da svaka žena pronađe vešticu u sebi, ali na najpozitivniji mogući način. Mi kada kažemo veštica mislimo na nešto negativno, u ovom slučaju to su neke naše veštine, naše znanja, naša moć, naša energija, sve ono što žene čini jedinstvenim, unikatnim i neverovatnim. Upravo su to neke lepe lepa sećanja i lepe vrline koje smo hteli da se oni prisete, da ih ponovo prizovu i da nekako im bar ovaj dan bude lepo što su žene i što imaju takvu vrstu moći kao što su to imale boginje u slovenskoj mitologiji. Odi ovde kod bake, odi ovde, polako samo vučeš. Tako, vuci, tako, odlično. I vučeš do ovde. Dobro, ček, tako, odlično. Ajde sada ovako povuci liniju odavde do ovde. Ajde, odavde do ovde povuci. Da, odavde vuci do ove linije. Odatle uz taj, vuci do te, odlično. Ajde sad ovde ovako, tako, odavde do ovde vučeš. Evo imamo i kako se prenose veštine generacije. Odlično, tako, sad će ti baka pokazati, sad vidi. To će biti baba. Pa baba će biti, da, babino telo. Ovo je rame, tu ćemo nastaviti ruku, odavde ide glava. Tu su oko vrata. Koja vrata? Pa nisu, sad ti baka pokaže, ovo je glava. I sad kad okreneš, to će biti, to je to, vidi, to je to. Tu će biti oči, ovo su leđa. One na kraju zadržavaju neke divne uspomene koje su bile u sirovom formatu pripremljene, a one su dalje na njima radile, kao što su krpene lutke koje su prva asocijacija na detinjstvo i sa kojima se one vezuju i dalje na njima rade. I kao što su mali dnevnici u koje zapisuju iskustvo putovanja kroz koje prolaze danas i postavljaju polaroid fotografije koje na licu mesta fotografišu i koje ih takođe, posebno generaciju žena mog godišta, vraćaju u detinjstvo kada smo porodične fotografije imali polaroid i čekali da se osuše i onda zapisivali detalje na ivicu. Tako da je čitav projekat zamišljen kao jedno opušteno, lepo iskustvo iz koga međutim žene izlaze osnažene i možda čak mudrije i svesnije svega onog što ih čini snažnim, moćnim, lepim i punim života. Prolazili smo, tražili smo putanje, gledali smo, istraživali smo i onda smo došli do zaključka da nekako nam trebaju u toj našoj putanji koju smo zamislili od tog ženskog putovanja koje kreće od detinjstva preko devojaštva u stvari pa do zrelog doba i starosti. Pokušali smo da tu putanju nađemo i u prostoru kroz Mošorin. Jedna je na početku kada se dolazi u Mošorin i to je nekadašnji stari put kuda se dolazilo iz Vilova i to nam je prva tačka od koje krećemo, gde vi imate jedan specifičan doživljaj da ste u ravnici, a u stvari ste na bregu i ne znate gde ste. I to igranje sa tim visinama je nama bilo u prostornom smislu i u smislu kretanja kroz čitav ovaj projekat interesantno. Hvala vam i to je bila poenta. Da, taj koncept je super. To uopšte ljudi nisu razumeli i pola, ali to ste vi. I takve žene su to ukapirale. A ova druga polovina su se naljutile što ne dolaze na radionice gradnje. Krenuli smo od te tačke koja je na Titelskom bregu i onda smo našli putanju tako da se spuštamo bezbrižno kroz detinjstvo i putujemo kroz taj jedan surduk. Ovo jeste imerzivni performans, jer negde traži učešće i interakciju publike. Ona je vrlo aktivna i vrlo se traži od njih da u stvari stvaraju sam performans u toku same šetnje. Devojke, možemo polako da... Bravo, svaka čast.
Setit ćete se noga sama, verujem. On nije statičan, nego predstavlja jednu vrstu i šetnje koja je nekako na kreativan umetnički način uobličena i približena mladim ženama. Onda se krećemo kroz prostor mesta, urbani prostor, kroz tačke koje su nama nekako bile značajne. U tom kontekstu najznačajnije je bila ta kuća Isidore Sekulić, jer je ona nekako lik za koji sam se ja posebno vezala, nekako našla sam te neke spone. Nije sasvim lako hraniti kulturnu glad, ali je vredno hraniti je. Posle striktno telesne hrane, radi zdravlja i snage, kulturu treba najbolje hraniti i tela radi i duha radi. Niko i ništa ne može čoveku učiniti veće radosti od kulturnih snaga. I ono što je važno, recimo da Isidorina kuća postoji na jednom mestu, ali smo je mi u ovom projektu postavili na neko drugo naše koje smo mi otkrili da nam nekako deluje kao da je njen prostor. I to nam je prva tačka kada krećemo kroz ovaj, da tako kažem, urbani deo sela. Da se kreće od mene, pa da je cilj manastir. Pa do manastira. A usmrti tebe, pa do tebe, pa do... Je dobro. Ove karice, ovdje mrave da se popisvaže. Možete ga uzeti, pročitati i usput imate nekih 10-20 klupica na koje možete sesti ako želite da zapišete odgovor. Idemo do žute naše kapije sa desne strane sa kršćanim krovom. I možemo polako da krenemo u pravcu tamo. Prolazeći kroz selo i možda zastajući na tim klupama koje su opet neki prostori interakcije, zajedništva, gde će se možda uspostaviti veza između meštana i nas, je važna nam bila, ali smo ostavili da ona bude spontana i ako se dogodi, dogodit će se. Stigli smo. Dobro. Izvolite. Ono što nam je bilo važno da se dogodi, da se ovde skupimo u Draganinoj kući i da onu energiju i prostor koji smo mi ovde uspostavili sa njom podelimo sa onima koji učestvuju u ovom projektu. Želeli smo da to možda bude na nekim drugim mestima, kao što je pijaca koji je ženski prostor, ima tu energiju. Međutim, ipak kroz čitav proces došli smo do zaključka da je daleko bolje da to bude ovde, jer mi ovaj prostor poznajemo, osjećamo se dobro, nekako on deli tu žensku energiju i mi smo to htjeli da podelimo i sa drugim učesnicama. I tu ćemo ostati neko vreme. Da ih obučete, iscrtate, da im date kakve god moći želite. Mama, gde ruža? Jedna od stvari koje smo radili za ovaj festival jeste i nakit od zemlje. Mi u ovom udruženju, baš u ovom dvorištu, bavimo se zemljanom gradnjom koji se uglavnom vezuje za muškarce. Gradnja se smatra muškim poslom, međutim žene iz ovog udruženja dokazuju da itekako mogu da pariraju muškarcima i da rade rame u rame sa njima. Interesovanje žena za ovakve tradicionalne zanate je sve veće i sve više pokazujemo i dokazujemo da smo u najmanju ruku sposobni kao i oni. Samo pa vi kako vam drago. Ovako ideja je da na vašoj maloj boginji, sad kad je dobila moći, kako je dobila, da i nađete neki kutak ovde u kući i da ostavite na trenutak. Vratit ćete se. Trenutak na kutak. Dakle, i možete postaviti kutak za trenutak. Tako je. Možete u tom kutku fotku. Možemo i u tom kutku fotku. I možete u tom kutku fotku, tako je.
Hvala vam puno. Postoji jedan zanimljiv aspekt koji povezuje žensko iskustvo i mošorin, a to je još uvek živa priča o mošorinskim vešticama. Vidi što je pozabadan ovi, možda je to mađija. Ne. Pa šta sad da je zakači? Evo stavit ću oči. Samo da ne leži onako. Prebaciš mađiju, ne viš da je probodena kroz glavu, kroz sve živo. Komšija, izvinite, da vam rodi kruč. Čim je ta priča i dalje živa, znači da ima neku svoju funkciju u društvenoj zajednici. Sad, vođeni idejom da su veštice u stvari vešte žene, koje su znale ne samo da skuvaju i sašiju, već i da izgrade, izleče, iscele, porađaju. Uradili smo terensko istraživanje u Mošorinu. Otvorenost i spremnost žena da sa nama podele svoja osjećanja, svoja iskustva, svoja znanja i veštine pokazala je koliko njima znači da budu pitane i da budu saslušane. Te divne žene mošorinske su potvrdile da se svi rađamo kao ljudska bića i da biološka podela na muško i žensko ne bi smela automatski da znači da su žene manje vredne u intelektualnom i svakom drugom smislu. Jer kroz istoriju su upravo demonizovane žene koje se nisu uklapale u standarde koje su pisali muškarci. Zato i dalje, nažalost, postoji ta živa priča o vešticama. Nećemo da žena uđe u akademiju. Ništa ne pričajte o Isidori. Sve je to poznato. Ali nećemo da žena uđe u akademiju. Oni koji nisu tako vikali, šutjeli su. Nisu ustali u obranu. Nadja misli da je veliko, ali ja mislim da nije, baš zato što... A misliš da to će se micat? Ne mislim da to... A meni je to dobro, da je tako, da mi ne pada na čelo, nego da mi je tu kao neka kruna. Na našem Lala festivalu važnu ulogu imaju venčići koje smo pleli svi zajedno i koje smo ispeli od lokalnog bilja, koje smo vrlo pažljivo birali, te nismo koristili kovilje koje je zaštićena vrsta u Srbiji. Nama su venci bili vrlo važni da ih prikažemo kao rezultat veštine žena koje su ceo svoj život nešto radile rukama. Treća tačka koja nam je važna i koju smo nekako osvojili je tačka koja se nalazi na samom bregu, ali sad sa druge strane i tamo se penjemo kroz drugi surduk, znači od rađanja s detinjstvom smo se spuštali do ovog prostora, a sada nekako se podižemo i kada neke svoje osvestimo osobine, vrednosti i kada se nekako spremamo za neke druge možda svetove, se i penjemo ka tom u fizičkom smislu opet novom prostoru. To je ta poslednja tačka, da tako kažem, koja je na nekako istoj visini kao i ova prva, samo što je ova okrenuta ka izlasku sunca, ova ka zalasku. I nekako su nam to bili važni prostori da ih osvojimo, ali ne na neki, kad se kaže osvojimo, misli se verovatno na neki možda muški princip, ali ovo bilo nekom ženskom, suptilnom energijom koja nekako se rasplinjuje, koja se sjedinjuje sa tim prostorom. Vidim vojsku današnjih darovitih, radnih i kulture gladnih mladih ljudi. Čeka svet od njih službu, veliku službu, jer eto ustala je i luduje naoružana sila kakva još nije bilo. Kao nekada pred veliku seobu naroda stoji i danas veliki nemir, velika preslaganja naroda i menjanja životnih metoda.
Daljine su savladane, sve je sused i dodir. Velika mora biti vaša služba, mlade generacije, velika. Ponesite, iznesite ideju o zoni pameti. Inače neće nikada nastati ni mirna koegzistencija, ni mirna koesencija. Mlad svet danas ne može se zanositi snovima o ličnim slavama i srećama. Ne sme upasti u grešku da traži nadmoć nad drugovima svojim. I narodnost, i moral, i profesija danas, to mora biti disciplina. A disciplina, to je odricanje, to je rad, to je služba. Već 12 godina u Mošorinu organizujemo razne radionice i iako to nije bila nekako želja od početka, većina učesnika na tim radionicama su bile žene. I ja nekako postajem toga svesna i u 2015. mene ta tema posebno zanima zašto žene dolaze ako je ovo muški posao. I nekako one su, mislim, naravno bilo je tu i muškaraca, ali žene su te koje su pomogle da napravimo uglavnom sve ovo što smo do sad napravili i ta ženska zajednica koja se oformila oko ove naše priče, oko ovog našeg udruženja je nešto što je meni jedna od najdražih stvari. Iako se ne viđamo često, iako ne radimo, skupljamo se po nekim projektima, po radionicama i tako, ali zaista nešto što se stvorilo između nas je nešto što je možda najbitnije od svega, čak bitnije i od ove zemlje kojom se bavimo. I u tom smislu i ove godine smo poželeli da ovaj festival posvetimo upravo tim ženama koje su uvek sa nama i koje su uvek tu da pomognu, da urade, da nešto naprave, da ovoga puta taj festival bude za njihovo, za naše uživanje, da se 2 sata osjećaju zaista kao boginje. I to je bilo, zato smo ga napravili i zato su možda neki ljudi razočarani što nema zemlje, ali nekako ova je žena bez zemlje, mislim, žena je zemlja ili kako god, te dve stvari su neodvojive, tako da za mene ovaj festival zaista ima veze i sa zemljom i sa ženama i sa zajednicom.